pazim moj dragi anti svjetlosti. Evo, konačno je stiglo sunce, znači jedva gledam. Ove, danas idemo kasnije nešto do grada da kupimo za Ćaleta i ove. Pa, hoću da se našminkam i... E da, znači kosa mi je ovako ludački izgleda, ne znam koliko možete da vidite. A to je zato što sam stavila pakovanje, ulje. Ono što sam pričala u mom videu, nega kose. Ove, sinoć sam stavila pakovanje ulja i onda to tako stoji kasnije, dok ne opiram kosu. Tako da ću sad izgledati ovako malo disturbed. Mogla sam da stavim neku malu. A mrzim se ide, nije bitno. E, hoću da podelim s vama neke stvari. Kao prvo hoću da podelim sa vama to da sam kupila dva nova pudera. Znači, ovaj puder ja ranije, znači nisam imala ovaj, mogućnosti da kupim, jel? I ovaj, i do sada, u stvari ne znam da li ste primetili, posljednja 3 mjeseca uopšte, znači u videima nikad nisam nosila šminku, nisam se pojavila sa šminkom i ništa, ne znam, možda ste primetili, možda ne. Ovaj, to je bilo zato što sam po treći put dobila alergiju na neki avon proizvod, znači što se tiče lica. I to je bilo dosta, znači za mene, povukla sam crtu i podelila sam, ja ne znam, znači cijelu jednu kutiju svoje šminke, sve sam dala dalje, zato što ovaj, nisam tačno mogla da utvrdim od kog proizvoda sam dobila alergiju, samo znam da sam je dobila i da sam se već smorila od toga i da ono stvarno više ne želim da stavim to na lice. I uglavnom, uživala sam tako te tih 3 mjeseca abstinencije, pošto inače najviše na svetuljem se šminkam. Ove, uživala sam da mi koža malo diše, da se odmori i tako malo da se ono ove, opustim, ali medena mađa. Ali ove, što je previše, previše, znači ne mogu baš toliko dugo da šminke. Prije neki dan sam otišla i kupila ovaj puder, znači Rimmel Wake Me Up Foundation, samo da vidim, 203 True Beige nijansa. Ja sam prezadovoljna, znači ovaj puder, to je, znači, za mene, ja sam neko ko nije imao u životu ovaj, prilike da iskusi ovako nešto što je ovako kvalitetnije, jel? I, ovaj, i stvarno mi je bilo iznenađenje kad sam stavila na kožu, pre svega uopšte nije cakey, nije težak, nije uopšte, nemaš osjećaj kao da nosiš nešto na licu i nema onaj, onaj brašnosti efekat, onako kao kad staviš puder pa će onako bude onako, onako kad se približiš pa se vidi onako skroz da je brašnost, znači to sa ovim puderom ne postoji. I uzela sam i ovaj isto, znači ovaj, za matiranje od gore, isto taj Rimmel, isto je fantastičan, znači nema nikakvih, ne vidi se ono kao da imaš gomilu praha na sebi, nego znači savršeno. Presrećna sam, presrećna sam. Ove, to sam koristila u posljednje vrijeme i koristila sam ovu fantastičnu senku od Avona. Da, mislim, nastavim da kupujem te neke proizvode u Avonu. Uglavnom, ruže, imaju jako lepe ruže, znači ja jako volim ove ruže. Naravno, parfem, ja, onaj parfem, znači ovaj parfem. Znači, opsedno to sam sa ovim parfemom. Ovo je, ne znam, ovo je nešto predivno. Predivno, znači, ovo je parfem je, nijem reći, non stop ga stavim. To je njihov novi fem, fan, kako se već kaže, nijem pojma. Uglavnom, znači, ovo je ta senka koju sam ovaj, koju non stop koristim, koja je predivna, znači, obožavam je. I ja uglavnom tako i uradim. Ove, uzmem recimo ove neke četkice koje, ove, koje su mi potrebne, onda da ne bi sad stalno prala i menjala i šta znam boje, ovo ono, bukvalno sebi isplaniram na nedelju dana koju ću paletu da koristim i onda koristim non stop tu jednu te istu tih 7 dana i onda posle 7 dana znači operem ove četkice i onda mogu da recimo dizajniram neki drugi make-up look i da onda to furam. Tako da ove, sam uživala posljednjih dana, onako baš sam se zažela šminke, baš se zažela se šminka, i ono kao konačno mi koža došla sebi, stvarno ono. Ali kažem i prijelo mi je malo onako da se odmorim od svega toga. I neka to, ako čovjek ne pazi, ako ove,
to ti postane navika i onda nekako i opterećenje. Tako da treba u svemu uživati, jel? Još što izgledam s ovom kosom, užasno, znači... gdje mi je kao... Moram da stavim, ne? Evo, uzet ću ovo, pošto su mnogi od vas su mi rekli da mi lijepo stoji. Ovo je pin-up style. Sad ću da stavim to. Ne, to je tako smiješno, stvarno, kad staviš taj, to pakovanje od ulja, ali je jako za kosu, je fantastično, znači kosa ti bude fantastično. I to samo treba čovjek biti uporan, znači jedno, ja prvi put kad sam stavila to ulje za kosu, ja kontam, brate, ko ću s ovoma s noćem, kako ću da izdržim, šta je ovo, kako sranje. Ali stvarno, kada opereš kosu posle toga, znači bude ti ono flafasta, svilinkasta, fantastično. I istrošila sam ulje svoje i uče sam išla da kupim, ali imali su samo ono maslinovo ulje, onako ono onim gigantskim flašetinama, to mi ne odgovara. I onda sam uzela ovo moje što sam, ovo je avokado oil, ovo Nivea, ali mislim može i to da posluže, nije bitno, ono ne može. Ne mora sad baš biti olive virgin oil, ne bitno skoro. Znači, počinjem uvijek sa ovom mojom bazom, ovom bazom za oči. Koja je još uvijek dobra, znači imam je više od godinu dana, to je nešto fantastično. Ovo svakome koji ima masnije onako kapke ili ko koristi, ko se šminka pa mu se onako, onako useca šminka, to jest senka posle nekog vremena. Znači ovo je prava stvar, stvarno volim ovaj proizvod i čisto ga baš koristim. Vidi se, znači čim ga ne stavim, vidi se odmah razlika u postojanosti, znači senke koju. To obično prvo stavim, pa onda radim sve ostalo. Prvo uzimam ovu moju Avon. Se vidi to? Ovu četkicu. I sa njom nanosim ovu najsvetliju boju. Znači, tek malo pošto, a inače jako mi se sviđaju senke, tako je divan sjaj, divan šimer, baš mi se sviđa. Znači nju stavim tik ispod obrve. I ovdje. I onako prosto kao da tapkam u kožu, znači ne idem ono ovdje, ne znam, levo, desno i šta znam. Pošto je to takva četkica, ovo je onaj tip četkice za baš za nanošenje senke, znači koja nije za blendovanje, nije onako laka za pomeranje, nego onako prilično stiv i ukočena. E, ona je odlična za nanošenje senke baš. Jo Bože, stalno mi u glavi je ona pesma od Zane. Da plovi ovaj proča. To je kad sam bila, Bože, koji sam ja bila tad razredna, ne osjećam. Ne znam ošto odakle mi ta melodija sad. E, isto tako i na drugom. Ja, jutro smo imali, znači, epopeju, ono. Ne znam da li ko živi u Novom Sadu ili gde, nije bitno. Uglavnom, u Novom Sadu se otvorio Pet Centa. To je, mislim, neka hrvatska, kao neki lanac prodavnice za ljubimce i šta znam, hrana i tako to. I sad već neko vrijeme idemo tamo i kupujemo neke stvari koje nam trebaju. Pa recimo, baš onako dosta razočarenja smo. Toliko su pričali o tome, jo, Pet Centar, ovo Pet Centar ušte nije tako nešto specijalno, znači. Ništa specijalno. Prvo, kad smo tražili mašinicu, ušte nisu, znači u cijelom Pet Centru nema mašinica za kerove. Brate, kakav je to Pet Centar? Stvari, imali su jednu koja je bila nešto pokvarena, pa je mušterija vratila i kao tu su nam ponudili. Da kupimo. Hvala lepo, brate. Uglavnom nije to, nego tako su neljubazni, tako su ono, ne znam, ne sviđa mi se. Ti tamo što rade i to. I uglavnom, danas Leti išla da kupi neku tamo hranu i tako su bili, ono, njema reči, stvarno. Sad sam završila sa ovom svetlom, sad uzimam ovu novu Avon četkicu. E da, kupila sam juče, u Lili sam našla super četkicu i kupila sam. Nisam trebao još samo da je operem,
ali jako je lepa. Ovo je skroz gumirano i uopšte nije skupa, 300 dinara košta. Onako fino je ovaj, fini kvalitet, baš mi se sviđa. Uglavnom znači uzimam ovu avon četkicu i sad stavljam ovu srednju, znači ovu malo tamniju nijansu. I nju stavljam, znači po celom kapku. Ovdje od početka, samo ne idem sad baš skroz u ovaj ugao ovdje, nego onako malo pre toga. I otprilike ovdje, znači gdje mi se završava kapak, tu i prestajem, ne idem dalje od toga. Za vikend idemo kod Ćale tamo. Idemo da upoznamo Vanjinog dečka. Vanja je inače moja rođena sestra. Ovi. I tako mi je slatka kao šećer, znači ono... Zato je ono kad nekog znate, ceo život, znate ga kad je bio mali u pelenama, pa na sve njegove faze sam kao ima dečka. Ok, znači sad kad smo to završili, sad ono što je najbitnije jeste, znači moj drevni blending brush. Znači ovako jedna četkica koja ima nežne i mekane ove, kako se to kaže na srpskom, bristles ovaj. Znači sa kojom možete da ono manevrišete i da lepo izblendujete sad te dve boje, znači da se ne vidi. Da se ne vidi šavovi, nego koliko god možete da se jedno nekako to stopi jedno u drugo. E sad, znači sa istom ovom avon četkicom, ono što je ostalo na njoj, znači ovaj, stavite ovdje ispod oka. Sljedeći korak je moj omiljeni, znači super shot avon ova olovka. I nju uvijek, znači to uvijek stavljam ovdje u ćoškove, to obožavam taj efekt. Totalno se probudi i totalno da očima jedan onako bright izgled. Ovaj avon četkici ima ovaj deo za smač, tako da ću sa njim ovako malo da ovo ublažim. Ovu olovku, pošto ona je jako masna, jako je kremasta. E sad ću opet uzeti ovu prvu, znači što smo ovu belu senku sa njom stavili. I stavit ću malo, čisto da setujem ovu olovku. Belu koju sam stavila. Da ne može dalje da se razmazuje. I sada opet uzmem ovo za blendovanje i počistim lijepo to sve. Znači, tek sada stavljam puder. Predivan puder je fantastičan. Ja najviše volim da stavljam puder ove rukama, tj. Prstima, zato što četke nisu baš ove ime. Nisu baš toliko čiste i uvijek se nađe neka bakterija ili nešto, tako da... Mada postoje žene koje nanose puder četkom po nekoliko puta, znači ja sam od toga naježim. Zamislite onako tu tečnost koja tako stoji recimo par dana i onda vi sa tim opet stavljate puder. Sad će opet neki od vas da kaže. Jo, kakav je to video, gdje je ona vina što je bila pre nekad. Jo, to sam ja, samo što uživam u životu. Valjda sam i ja zaslužila malo. Ne? Mada ja namerujem da uživam do kraja u životu. Evo, pogledajte vi, znači ovo, ja ne znam. Divna radost za nekoga ko nikad nije imao
I onda konačno, znači ja vam to ne mogu objasniti, da tako nešto iskusiš i da osjećaš zahvalnost i da osjećaš ono, taj kvalitet i da se osjećaš ono super, da možeš eto da se zabaviš sa glupostima koje tebe ispunjavaju, no, ne biti, da. E dobro, sledeći korak jesu moje divne obrve, gdje mi je paletica moja, e da. Paleta koju koristim za obrve je True Color Mocha Latte, znači od Avona. I koristim, gdje mi čak... Where is my brush? Evo, ovo je prestojska moja čerka koju sam kupila u Rodiću, nijem pojma škad. Znači ovu nijansu, najsvetliju nijansu koristim. Ova čerkica je savršena i više volim senku od ove olovke, zato što se ne razmazuje toliko. To sam rekla i ranije, ali... Inače, ludim, znači sa ovom kosom koja je počela ovako da mi raste nenormalno. Hoću da se ošišam cijelim svojim bićem, ali čekam samo malo da otopi, pošto napolju duva takav vetar. I ovo malo kosi sa strane što imam na mnogo mi znači. Bez sezancije, ali stvarno. Mogu ovako da idem s jednom obrom. I nemojte da se sekirate ako moje obrve nisu jednake, zato što nijedna polovina lica nije ista. Znači ove polovine su uvijek jedna drugačija od ove druge. Znači ne može biti identična. E dobro, znači kad sam završila sa obrvom, onda uzmem opet ovu blending brush i ovu senku prosto povučem malo ovdje unazad da se stopi sa ovim puderom, da se ne vidi neka... neki prelaz onako grub. To je to. Znači neću ostavljam ni liner ni ništa, ništa, samo maskaru. Ovo moju Avon maskaru koju ću da promenim uskoro, pošto mi je dosadila. E da, imam... Nisam navikla, znači nisam navikla, zato zaboravim. Znate da sam kupila ovo koje gledam moj video. Otvaranje ovom paketa, kupila sam ove, kako se ovo zove, ovo je uvijač za trepavice i super iška, znači stvarno je super, ja u životu nisam koristila ovako nešto i uvijek me to nervirao, uvijek ono gleda, a ko će sad to čepati, 5 godina, ono, ali ne znam, eto, tako sam sad želala to da kupim i da probam i stvarno je super. I fora je u tome, znači kada stisnete trepavice, da ih stisnete, pustite i onda stisnete sljedeći deo i još jednom, znači 3 puta i onda se one skroz saviju. U tome je fora. Znači samo pažljivo. Moram priznati da mi je ovo dosta smara, ali ajde sad. Otvorena sam za promjene, jel? Kad smo već kod promjena, ne da me drmaju kontrasti, znači žestoko me drmaju kontrasti. I šta god da je u životu, gdje god da ste, koju god da, šta god da prođete, koju god fazu u životu, znači uvijek će vas drmati kontrasti. Jednostavno, od kontrasta ne možete da pobjegnete. To je nešto što je tu uvijek, prosto tako je, tako funkcioniše ovaj univerzum. To je nešto fascinantno. I bilo bi dosadno da stava za ne. Počeli bi na kraju da čupamo kosu, odmah dosadno. E, ako zabavljate ovako kao i ja, pa vam pređe znači malo ovdje maskara. Samo pokretam četkice, jednom pređete i to je to. Imam ja tu par nekih novih maskara, ne otvorenih od Avona, ali ono prosto se nešto... Razmišljam da li ušte da ih otvorem ili da ih samo poklonim nekome. Pa da, ovo je gotovo, znači ovo ne može ni da se razmaže. Ovo je beton.
E sad, pošto sam rekla, znači da sam svu svoju šminku podelila dalje, sve što je išlo na kožu, znači i pudere, rumenila, bronzere, sve sam dala. Ja sad nemam ništa, znači. I sad moram da budem kreativna dok ne kupim novo. Treba mi neki brown, tamno brown ruž, recimo, koji bi imitirao moj bronzer ili tako nešto. Može čak i narandžasti neki, da li ovaj previš? Probat ću ovaj. Probat ću, ovo je Sparkling Peach, znači ovo je iza Luna. Moram da se snađem šta ću. Čisto ono kao malo boje samo da ne dobijem. Pošto ovaj, kažem, puder je fantastičan i može fantastično da se razmazuje, zaista, ono, nemam reči kako je dobar. E sad, znači, pre nego što uradim usne, uvek, znači, matiram ove sa puderom, ovaj tečni, znači uzmem ovaj mat i pređem preko cijelog lica za tim. I trik u ovom nanošenju jeste da, znači, ne razmazujete ovako jer ćete skinuti ceo taj puder, nego samo da bukvalno ovako utiskujete, znači matirate ovaj tečni da vam se ne sjaji koža. I prosto da ga fiksirate. Inače, ova četka iz Avona nisam baš nešto zadovoljna, jako je kao ono skrab za lice, ono, nije baš nešto nežno. Bukvalno sam probala kod sestra neku što je kupila kod Kineza, ono, ne može se poredi me koća s ovim. Ono, platila je tipa 100 dinara, neka gigantska, onako, baš je super. E, dobro, znači, sve kad sam završila to sve, sad tek radim usne. Da, gledam gde mi je ova. E, sad. Nemam pojma, uopšte nemam neku inspiraciju šta bi mogla. Kučila sam, znači prvo ću da uzmem Avon Rich Ginger, ovu olovku za usne. Tako se zove nijansa. Ova nijansa je baš onako, uopšte nije jaka, baš je kao boja kože, ali malo ide na tamnije, ali vrlo je neupadljiva. Ja uglavnom uve popunim prvo cijele usne ove sa olovkom. E sad, sad mi se sviđa to, samo da vidim. A, neću ovaj previše. E, iskoristit ću ovu Irresistible Sexy Avon Sultry Lip Pencil. Nijansa je Promiscuous Plum. Nadam se da hoće da fokusiram. Da vidimo. Možda vam deluje ovo previše vremena, ali usne moraju biti savršene. U mom slučaju. To mi je opasno. I konačno ću ostaviti ruž, znači
koji se zove Andreas Brown iz ove album kolekcije. Ovako izgleda. Ono što je jako bitno, znači kada koristite ovako jake nijanse, jeste da uradite ovaj trik. I onda samo da ih zaklopite. Znači, ovo je uvek bitno da imate pored sebe kad se šminkate, znači ovo je prava stvar. Zato što kada uradite taj trik, onda vam se nikad neće onako preslikati ružna na zube, što ume da bude vrlo neprijatno, jel? To niko ne želi. Tako da, znači Nivea maramice uvek u sebe. Evo ga, to je to. Možda bih još samo dodala malo sjaja od gore. I samo da vidim koji, imala sam baš jedan u toj nijansi. Mislim da je to ovaj, da. Evo, ovu nijansu ću da stavim. Kako se zove? Brown Lash. Znači ovaj. Ne znam koliko se sad zoomirao. I to samo znači na vrh ode gore i sa strane. Znači nikako ne 5 kg unutra jer onda onako se napravi ono gadno. I ne može da se skine. To je to. Što se tiče make-up looka. Nadam se da ste mogli u stvari na ovom svetlu ušte da vidite bilo šta. I nadam se da vam se dopada. Ono što bih ja htjela da vam kažem, da vam pokažem u stvari, jeste šta sam kupila. Tu sam stavila. Išla sam u Terranovu. Kad smo išli? Preključe. Tako nešto. I našla sam ove preslatke rukavice koje su bile 300 dinara. I jednostavno sam morala da ih uzmem, pošto su znači leopard print. I stvari je to leopard ili uvijek brkam to. Ima gepard, to je onaj sa što ima krugu, jel' tako? Da, tigar su stripesovi, a ovo je leopard. Ovo je, da, leopard. Znači, leopard print, rukavičice, koje su preslatke. Preslatke, znači udobne. I to nisam videla, nego tek stojimo na kasi i od tako pogledam i one stoje. A te sam baš čekala i nisu imali ove. I sad je pošto je kao neka ta krajnja rasprava da su ih stavili i ja rekao da... Kupila sam ove preslatke, znači neon, a jaj, uopšte nije ta boja. Ovo je znači vrišteća neon boja, ovo sam koja Kineza kupila za 120 dinara, znači ono. Uzela sam leci zelene i sebi ove narandžaste. Kupila sam ovu znači četkicu, kao što sam rekla, u Lili. Jako je kvalitetno, baš super su ove. Bristles. E da, kupila sam ovaj duks koji sam oprala. Jo, divno miriše sad. E, ovaj duks možda ne izgleda na prvi pogled, ne znam kako reprezentativno. Ali, meni se toliko sviđa, ja jako volim te neke stvari koje su tako kao iznošene, kao ono distressed, ono nekako. A ovaj duks mi je osvojio pošto ima tako hiljadu nekih rupa. Onda ne znam, na rukavima je kao fora. Pokažem. Znači, na rukavima su skroz kao neke rupice nešto, probušeno, kao ono iznošeno, a i boja je tako neka skroz, kao da je isprana. I skroz ima i ovdje isto, znači skroz po cijeloj dužini ima te rupice, a ono što mi se sviđe najviše od svega jeste što ima džepove, koji mogu, znači, skroz ovako, kroz ovaj džep, možete doći na drugu stranu, znači skroz je spojeno. I jako mi se sviđa, ide onako skroz uz tijelo i baš je priška, obožavam, znači jako mi se sviđa ovaj duks. To sam ja ošacala još pre par puta kad smo bili, ali nisam ga odmah kupila.
To sam uzela i šta sam... I uzela sam nešto, znači za čim sam tragala, ja ne znam, prošlo, cijelo prošlo leto i proleće i nisam nigde mogla da nađem i nađem sad, znači u Norku, u Novom Sadu, znači u ovoj velikoj robnoj kući od Kineza, znači za 60 dinara, ne mogu da verujem, nađem ove kao natikače za cipele od nailona. Tako da sam bila, kao da sam našla zlato. Presrećna. Kupila sam u Lili, znači ove dvije nijanse. I toliko ih furam u posljednje vrijeme, znači non stop. Ove, jako je kvalitetan glitter, znači ovo su Aura lakovi za nokte i ove, i naravno, kao što znate, meni je najbitnije samo da se šljašti i odmah se zaljubim u tome što. E da, mnogi od vas su mi slali poruke i pitali su mi za boju kose, tako da sam sačuvala ovu kutiju čisto da vam pokažem. Ove, ovo je već drugi put da se farbam, znači u ovu, i oduševljena sam. Znači, ovo je L'Oreal farba i ove, nijansa je Pure Scarlet P67. To je nijansa i dobiješ unutra, znači, pakovanje za kosu koje je ono nezamislivo. Znači, fantastično, ne imam ga još u kupatilu. Ono je, fora je u tome što kao, znači, ovo kad staviš bukvalno ne treba uopšte da pereš kosu. Znate, ono kao ofarbate se, pa operate šamponom, pa onda stavite balzam ili šta već. Znači, ovo je tako, toliko kvalitetna farba i toliko hrani kosu, što je ne štetim kosi, nego hrani, da vi bukvalno, kada nju stavite, vi isperete kosu sa vodom, kosa vam bude ovako, znači, skroz oko možeš prste kroz kosu, toliko je kvalitetna, znači, ja sam ono bez reči. Jer obično, kad sam se farbala ranije, ne znam, sa Garnier farbama, i šta ja znam, uvijek onako nekako kosa se sva uslami, koja godenja jasa, pa čak i crna koja najmanja šta će kosu. Znači, ovo je fantastično i dobiješ kao to neko pakovanje koje mi je ostalo, znači još za dva pranja, pa znači ukupno tri pranja imam sa tim pakovanjem, koje je fantastično. Znači, to staviš dva minuta, evo ovo sa strane, to dobiješ. I ovaj, ostaviš dva minuta i ono kao kosa ti eksplodira od zdravlja. Dragi moje dame, nadam se da ste uživali u mom ovaj, make-up looku za ove nedelje. E, možda ću tako početi da pravim neke videa, tipa make-up look za nedelju tu i tu ili šta znam, nešto tako. Pošto, ovaj, u suštini se tako šminkam. Tako mi je najbolje, znači, za ovaj, održavanje čekina. Znači, da ono kao ne menjam sad svaki dan, nego imam taj neki svoj, onda mi to traje nedelju dana, opravim čekije i znam da je sve čisto. Telefon. Znate ono kad vam zvoni telefona, ne znam kako. Office shoes. Iskoristite dodatnih 20% na već snižene cijene u svim office. Shoes, Skechers i van s radnjama. Nadam se da se sviđa ovaj make-up look. E, pa nisam se ni približila da me vidite. Ne znam, a daleko mi je ova kamera. Sad kad sam previš, oh my god. Kosta mi je fantastična. Evo ovako izgleda moj make-up look za ovu nedelju. I vidimo se uskoro. Ljubim se. Ćao. E, htjela sam da vam pokažem samo što sam iskopala kod Kineza. Ove neke kao metere gumirane koje mogu da se operu, što mi je vrlo, vrlo zgodno, znači za ove pse. I ove, kao, ajde mila, idi da vidim. Ajde, piši tamo, ajde. E, ovaj pink, koji kao obožava, i ovaj plavi, ovaj, pošto mi je uvijek bilo problem kim stavim neku ćebad i ne znam ja šta, ono, i ono, teško mi je to da operem i uvijek mi se to, ono, ide mi na živce. Tako da sad ovo, i oni su jako srećni, ovo kao što vidite, znači ja mogu ni da ih oteram, ali tako su mi slatki ovi. Apronu, lo cha cha cha.